da mi sad tražimo obrazloženja, činjenica je ta da je ruska vojska ušla u Ukrajinu, a svi oni ratovi ili sve one bitke gde su oni gradili svoj imidž kroz istoriju, su bili odbrambeni. I to je velika razlika između prošlih vremena i sada. I interesantno i neizvesno u smislu kakav je završetak ili kakav će biti ishod ovog načina kada Rusija je ta koja je negde inicijator ovoga. Mi možemo u toj njihovom postupku da vidimo i zaista da racionalno prihvatimo sva obrazloženja zbog čega su oni to uradili, da nađemo prosto ove razloge da možda su oni to mogli da i 2014. ali tada nisu bili vojno-politički spremni, možda politička klima nije bila dovoljno u njihovu korist, možda nisu imali dovoljnu podršku od Kineza, od ovoga, od onoga. Sad kad su se stvorili svi ti uslovi, kad su oni to mogli da urade, da započnu, započeli su. E sada vidjet ćemo do kraja kako će to da izgleda. Znači neka tumačenje ili uvidi ljudi da je ovo kraj Putina, da se ovde nešto menja ili prelama na ovu stranu, može značiti i samo trenutnu slabost iz koje on može da izađe još jači, a možda se zaista radi o nekom završetku njegove ere, ali za neki nastavak potrebna je alternativa. I to se, recimo, može izvesti paralela i sa situacijom kod nas, zato što sve dok ljudima ne bude neko ponuđen ili nešto ponuđeno alternativi ovome sada što postoji, jednostavno ćemo živeti u ovome u čemu smo trenutno. To se odnosi i na tu neku Ameriku, koliko god da je tu sada nešto prepisano lažima, krađom izbora, podmetačinama i to sistemskom planirano i sistemski sprovođeno, da bi ova neka nomenklatura koja je vladala Amerikom vlade i dalje. Tamo jeste ponuđena alternativa i ta alternativa se zna. I koliko god ta alternativa bila sabotirana ili ugrožena ili ne mogla, imala mogućnost da preovlada i da zaista osvoji vlast, ona se zna. Pitanje je ovde šta je alternativa nekom Putinu u samoj Rusiji i ovde koja je alternativa i šta je alternativa kod nas. Bez te alternative nema promene, to je definitivno. Tu neku promenu smo videli kako je izgledalo u Americi, koliko je trajala je. Da ima mogućnost da se povrati, ima, zato što ta alternativa postoji. Tako da je jako važno da ljudi znaju ili da prosto u svojim nekim sagledavanjima prepoznaju momente koji imaju ili nemaju neku alternativu, odnosno imaju potencijala za nešto novo ili drugačije da se uradi ili ne. Tako da, evo, to bi ti bio odgovor na tvoje pitanje, ono vezano za neku neposrednu budućnost. Šta je bi još mogao da kažem, da pošto je ovde negde na izdisaj ovaj moment ovog istočno-zapadnog diskursa i da stvarno nedostaje nešto što bi unelo novu dinamiku u sve to, pa makar to bile i one optužbe ko je bacio neke rakete na Poljsku, da li je ruska ili ukrajinska strana i šta se tu dešava, u prilike kao da im je dosadno više. I kao da traže sad sledeću žrtvu da se uvuku u sve to. Moguće je da se tenzija negde napne i da u narednih 6 meseci vidimo u stvari tu neku eskalaciju događaja koja će usmeriti celu ovu promenu u nekom pravcu u kome će usmeriti, u kome je potrebno da se usmeri. Negde ta neka slojevitost ili suštinsko neko predskazanje opštih mesta, znači tu pričamo o tome da je ekonomija ta koja u stvari pokreće sve ovo, odnosno slom tog nekog starog sistema bi trebalo da se dogodi. E sad, da bi se taj slom dogodio,
opet vraćam na tu suštinu, potrebna je alternativa tom sistemu. Ti kada bi pitao nekog, da kažemo, priučeno koja je alternativa, pa to je neki model koji je napravljen u BRICS-u, jer te zemlje koje su se okupile oko BRICS-a su alternativa tom nečem što treba se dogodi. Kad je započelo po nekoj najavi na ekonomskom planu promjena, oni su rekli da se događa tako što treba da počne od Italije. Znači, početkom korone se dogodilo da je San Marino proglasio bankrot, što znači da je to neka, ajde kažemo, zvono početka te neke promjene. Vidimo danas šta se dešava na ekonomskom planu u Evropi, to je fin izraz, čuo sam ga pre neki dan, deindustrializacija Evrope je u stvari razlog ili uzrok ekonomskih poteškoća u budućnosti. Nisu samo kod nas skočile cene hrane i proizvoda, već i tamo. Ljudi koji žive tamo to dobro znaju. Znači, život je postao tamo skuplji. Polovna vozila su isto tako skuplje tamo nego što su bila. Cene energenata su skuplje. Najava za povećanje električne energije i gasa su daleko skuplji. I ta, još letos je mogla da se osjeti u Italiji, recimo, histerična panika oko tog budućeg najavljivanja skoka cena struje, čak do 6 puta, što ne bi bila najavljena da nije realna i da nije naplativa i tako dalje, što znači, ja sad ne znam da li se umeđu vremenu to zaista i desilo, pretpostavljam da jeste, ako ne u toj meri, onda bar u nekoj meri jeste, što znači da se tu negde kovitlac napravio i sigurno neće dovesti do nekog blagostanja u tom smislu. Ali prosječan Evropljanin je, kada kažemo, naviknut na svoj lagodan život. I on ne zna za drugačije, on ne zna kako izgleda kriza. Te generacije koje su osetile krizu, njih više nema, što znači da nema ko da im prenese neposredno to iskustvo.